Netrpeljivost među njima isplivava na površinu. Tog noći za drugari su bili veoma nervozni i rijetko ko je mogao da spava. Bilal Bralević optužio Miljana Vračevića kao glavnog krivca njihovog nespavanja. Miljana je to pogodilo te usti uputio mu niz uvrde nasrno na njega. Miljan se zaletao ka Bilalovom krevetu, za drugari su ga sprečili da dođe do diskvalifikacije. Jeli te usta, ona, pusti me da spavam, nemoj sa mnom da se zafrkavaš, hoćeš sad uši da ti zvučem, rekao je Miljan. Miljan, ajde bataliju, pominjali su zadrugari. Ajde, šta ćeš uraditi, rekao je Bilal. Miljane, ne glupiraj, saj da lezi, on može da ti bude dete, rekla je Aleksandar Nikolić. Zbog tebe ne mogu da spavam celu noć, rekao je Bilal. Ti, j, kretene, došao si ovde da nas zafrkavaš, pobesno je Miljan.